ćeš plakati, nemoj draga. Lijepo sam im rekao i visinu i širinu i opet su mi napravili tisno da tišnje ne mora biti. Jedva stanem. Ne mogu se pošteno ni ispružiti. Šta će ti mrtvački sanduk kad živi? Više nisam. Umra sam jutros u 8 sati. Ti umra? Ja. Evo viš, tu te sve piše. Šta ti je tu? Potvrda da sam umra. Viš piše Tot, potpisa doktor Lučić, naš čovjek, radi za Švabe. Prvi put čujem da je neko sam sebe dobrovoljno proglasio za mrtvaca. Mora sam. Nije mi preostalo ništa drugo. Jedino se tako mogu vratiti svojoj ženi i dobiti penziju. Ki mrtvac? Ki mrtvac. Taki zakon. Po zakonu kad čovjek umre, odmah njegovu penziju dodijele njegovoj ženi. A pošto sam ja živ, tu ću penziju u stvari dobijat ja. Lipo ćemo sjediti kod kuće u Hrvatskoj kao muž i žena, a iz Njemačke će mi svaki mjesec slat pare. Ali ček si umro? Izlila mi se krv u glavu. Kud baš tu? A meni svejedno, glavno da sam dobija potvrdu. A lipo si to smislio, lipo, nema šta. Frajli. I onako nikad ne bi doživio starosnu penziju, pa da se bar malo mrtvački ne uživa. Nego ti ćeš otići na poštu i poslat brzojav da sam umra. Što ja? A ko drugi? Ti jedini znaš za ovu. Ded pomozi, moram izbušiti trupe zbog zraka. Nije mi jasno zbog čega moraš putovati u sanduku. Moram. Doktor Lučić mi je rekao da bi na granici mogli otvarati sanduk. Švercaš li što u sanduku? Ma ništa, samo malo kave. Da ja i moja maca lipo sidnemo na terasu i pijemo kavu. A kad putuješ? Sutra ujutro. Popodne će doći po mene. Večeras ću morat prenoćiti u mrtvačnici, Hermannstraße. Kud tako daleko? A tako odredio doktor Lučić. U mrtvačnici je sloboda. Vlasnik je neki Italijan, tamo unose iznose mrtvace kad se ko siti. Ded poklopi me da isprobam disanje. Kako je? Dobro je. Sehen Sie diesen da. Ist fast 100 dabei weidet noch seine Schafe in den Bergen. Hat alle Zähne. Sein Herz und seine Nieren sind wie von einem 20-Jährigen. Wegen des Klimas und ihrer Nahrung gehören sie zu gesundesten Menschen Europas. Nirgendwo kann man so viele gesunde Organe finden wie bei ihnen. Das ist Cinco Kapulica, 55 Jahre alt. Alle, die Sie in den Film gesehen haben, sind aus seinem Dorf. Ist bei Ihnen in Ihrer Baumfirma angestellt. Einer der besten Arbeiter. Das sind seine Frau, Tochter und Schwiegersohn. Wie Sie sehen, gibt es in seiner Familie keine chronischen Krankheiten. Seine Tochter ist schwanger. Ein Kroate?
Ein Landsmann von Ihnen. Wieso ausgerechnet er? Er ist das Beste, was wir im Moment haben. Ich habe die humane antigene Leukozyten kontrolliert und sie nicht inkompatibel. So ist die Transplantation möglich. Er ist völlig gesund, besonders seine Nieren und Herz. Er war so glücklich wie ein Kind, als ich ihm Todesbestätigung ausstellte. Ich kann mir nicht vorstellen, dass es einen Menschen gibt, der sich auf den Tod freut. Für die Pension macht er alles. In diesem Plan von mir werden alle zufrieden. Er bekommt seine Pension und sie seine neuen Organe frisch und gesund, die ihr Leben bestimmt verlängern werden. Das Team ist bereit. Heute Abend können wir in Aktion treten. Jedes Warten kann für sie gefährlich sein. Und das Gesetz, die Polizei, Organe von einem lebenden Menschen, das ist Mord. Niemand wird etwas beweisen können. Er ist offiziell tot. Den Rest bekommen Sie, wenn alles erledigt ist. Meine Leute werden auf Sie aufpassen. Auf Wiedersehen, Dr. Lucic. Dankeschön. Bitte schön. Bio sam i u crkvi, platio sam misu za tebe. Svi se čude da si tako iznenada umreo. Nek se čude. Što manje ljudi zna da sam živ, to bolje. Sad svi kad ti politički vraćaju, uzimaju vlast od komunista. Ako se vratiš, možda bi i ti dobio neki položaj. A šta će mi položaj? Da mi je barem vidi moju stanu. Da sam stiga napravi dite, pa da i moja krv u nekome živi. Šta bi da za jednog sina, nema tih para. Poklopi mi, brzo. Dodaj mi jaštuk. Ich kommen! Einen Moment! Tag. Signore, ich komme vom Beerdigungsinstitut. Wo ist die Leiche? Ja, bitte. Grazie. Dort man ist in Kistra. Bitte. Lach mich. Ich mag das. Lasse Sie das. Ist meine Sache, ja? Scusi. Andiamo.
Ajme meni do tu sada. Tisto moja. Tisto mili moj. Jadna si sada. Idem do Velečasnog da se dogovorimo za sahranu. Kein Zweifel, Suche wird... A tu te si. Donio sam ti cipelu i večeru. Dok ti je put do kuće, ogledat ćeš. Čekaj, kući ideš. Vani je zima. I opasna je. Slobodno moraš izaći. Nema žive duše, svugdje su samo mrtvaci. Gledaj se došao. Uvatio me strah, čovjek je mrtvi. Skoro sam pobjegao. Evo ti cipela. Hvala ti. Kupio sam ti ono što najviše volim. Klebervušta i vina. Pola si popio. Hvala, Eren, Artur, Turkej, Turčin. Znaš, kad malo bolje razmisliš, tim ženama i nije tako lošo. Cijeli život ništa ne rade, side lipo kod kuće, a onda mi umremo i one dobiju našu penziju. Samo što sam ovaj put ja živ i ja ću dobijati penziju. Ali penzija je njena. Glasi na tvoju macu. Po zakonu ti si umro, živio. Živ ja. Šta te briga na koga glasi? Treba otići odavde dok su nam glave čitale. Ne, i za tebe je bolje da se što prije vratiš. Ako te udba počne ponovo goniti, nećete biti mene da te sakriva. Od nas prijatelja što smo otišli iz naše kraja, još smo samo ti i ja živi. Puna su nas groblja, što je pobila udba, što je nastradali. Mala moja, moj rumeni cvitu, teško mi je u tuđemu svitu, mala moja. Moj rumeni cvitu, Marinko, šta ti je? Sviđaš se pokojnih Brune, Frane, Jure, Nike. Kako samo lipo pivali. Bili su tute. Sve ti je to od pića. Prikazuju ti se mrtvački i bili miševi. Bolje te pristani piti ili ćeš i opet dobiti padavicu. A žena, šta ti ona kaže na to što je umrla? Ona ništa ne zna. Doktor Vučić mi je zabranio da ikomu kaže. Pa čovječe Boži, šta ako bude tražila da te seciraju? Seciraju? Mene? Je, tebe. Da vide, od čeg si umro.
Mislio sam pismicu o tvom povratku kući. Godine su prošle duge, u tuđini pune tuge. Došlo vrijeme, hvala Bogu, ja se vraćam domu svoj. Žena čeka muža svoga, mater sina jedinoga. Duša žena rodnog kraja, najlipšeg na svitu raja. Netko dolazi. Mariko, alo, di si? Tuda sam. Gleda sad na ovog Turčina, skoro sam to ugušio. Da odlazi prije nego otkriju da sam živ. Sretno, Cenco. Sad. Skini masku. Budale, uzeli ste krivi lijes. Vratite ga natrag u mrtvačnicu. Cinco, znam da si unutra pripoznan za ti sanduk po rupama. Donio sam ti vijenac, svaki pravi mrtvac ima vijenac. Piše Cinci od Marinka. Stavi ga na sanduk i odlazi. Meine bester kolega. Langsam fahren. Ruke gore. Kako si ušao? Sjedi tamo i ne pitaj gluposti. Ovo treba proslaviti.
Ti si mi zadnji, kad tebe likvidiram idem u penziju. Živio. Puno se ostario od kad sam zadnji put pobjegao. Ni ti ne izgledaš puno bolje. Otkad nosiš očale? Tako mi naredilo. Jer sam zbog slabog vida u Švedskog umjesto emigranta ubio jednu babu. Mislio sam da više ne radiš od kad se Jugoslavija raspada. Radim zbog takvih ko što si ti. Da smo vas emigrante na vrijeme pobili, sad bi imao mirnu starost. Da su Rusi pobili svoje, Poljaci svoje, Česi svoje, mi svoje. U Europi se ne bi događalo to što se događa. Sad si moj Boži. Cinco, otvor der.
Otkud ti ovdje? Jedva sam pobjegao onom agentu UDBE. Ako ostane u Njemačku, ubit će me. Nemam kud nego za tobom. I Boga te molim, pristani me pratiti. Sve ćeš mi upropastiti. Slušaj, kako bilo da se zamijenimo? Da ja putujem u tvojom sanduku, ti u mom autu. Tako ću i ja onda proći granicu bez pasoša. A ti imaš lažni pasoš? Nemam. Udbaš mi uzeo sve dokumente. Nikakve zamjene ne dolaze u obzir. Ja iz sanduka ni mrtav ne izlazim. Cinco, sitio sam se. Mogli bi obojica u jednom sanduku. Ti doli i ja gori ili obratno. Kako god ti hoćeš. Pa dobro, čovječe, Bože, jesi ti normalan. Znaš ti gdje je Njemačka, a gdje je moje selo? Znam. Pa kad znaš kako ćemo to onda proputovati u istom sanduku? Jedva sam stane. Ajde, odlazi. Odlazi kad ti kažem. Nekad smo mogli ležati u jednom krevetu, sad moramo putovati u jednom sanduku. Stisnit ćemo se nekako. Reka sam ti da ne može. Rakija ti svu pamet popila. Uostalom, ovo je moj sanduk, a tebi ako se umire, kupi si sanduk, pa umiri koliko hoćeš. Ajde, briši. Puno si me razočara, puno. Nisam se tome od tebe nada. Ja bi tebi uvijek dao da legneš u moj sanduk. Neš me više nikad vidjeti. Jebote, otkud sad ovaj, pa taj je umro. Prokleta padavica. Kud te baš sad uvati? Govorio sam ti da se ne smiješ nervirati. Evo ti moj pasoš, meni više ne treba. Ja ću onako u sanduku preko granice. Samo promijeni sliku i možeš preći granicu bez problema. Ajde, uzmi. Tvoja žena će jedva dočeka da te vidi. Ode sanduk! Brzo za njim! Brže! Cinco, jes to ti? Čuo sam da si umro, a ti živ. Ich soll gehen, aber nicht verstehen. Sprechen Sie Deutsch? Ja sam Marko, sjećaš se? Ich nicht Cinco. Ich bin Hans. Hans. A daj Cinco, kakav Hans? Šta ti je? Si li poludio? Nix Cinco, Hans. Hans.
Verstehen? Ajde, Marko, idemo. Tak. Kako će se moja žena iznenaditi kad me vidi, nauživat ćemo se za sve ove godine što smo bili razdvojeni. Slušaj, evo ti tvoj pasoš, pa se moraš vratiti bez sanduka. Šta će mi Pa pasoš? snaću se ja. Kod Luke u Minkenu mogu dobiti drugi. Šta će mi pasoš? Meni bez mog sanduka nema života. Ostani tu, sitio sam se nečega. Cinco, prava je sreća da sam te stigao. Stvar je vrlo ozbiljna. Moraš s nama natrag. Što je bilo, doktore? Teško si bolestan, Cinco. Ba, do juče sam bio zdrav. Naknadnom analizom krvi i ostalih nalaza ustanovljena je teška bolest. Ja te takvog ne mogu pustiti kući. Bićeš hitno operiran. Za troškove operacije i bolnice ne brini. Ja sam sve sredio. Znači rak. A možda još i gore, Cinco. Ali ako brzo interveniramo, još ima izlaza. Što čekamo? Idemo. Doktore, zašto me ovi tako čvrsto drže? Ako sam bolestan, nisam lud. Samo se ti smiri i slušaj. To je za tvoje dobro. Cinco, šta je? Adio, Marinko, odo ja u penziju. Što čekate, idioti, vodite me u bolnicu, vidite da sam pogođen. Halt! Das ist eine unvorhergesehene Situation. Wir müssen den Chef fragen, was zu tun ist. Sie sind verrückt. Ich werde ausbluten. Ihr Chef wird sterben mit oder ohne neue Organe. Ich kann man sowieso nicht mehr helfen. Vodite me u bolnicu. Jawohl. Der Chef sagt, die Organe von Dr. Lucic sind auch gut genug.
Ihr seid frei. Ihr könnt gehen. Dankeschön. Vielen Dank. Danke. Danke sehr. Bring ihn in den Wagen. Gute Reise. Evo ti ključevi od pogrebnog auta. Sad moraš slobodno u svoj sanduk. Dok su večerali u restoranu, otvorio sam sobu i uzeo ključeve. Ajde sad. Cinco, prestani hrka, otkrićete. Cinco, probudi se, ja sam Marinko. Šta je sad opet? Bio sam u Minhenu, promijenio sam sliku u pasošu i ja se vraćam. Pusti me da spavam. Jutro je, Cinco. Bolje ajde piša dok šofer nije došao. Cinco, nesritni Cinco, izlazi iz ovog sanduka. Šta ti je sad? Brzo izlazi vanka, greška je. Kako greška? Ovo nije tvoj sanduk. Gledaj, piše Hale Krem Abdul Turkej. Pa ti izgleda putuješ za Tursku, a ne u Hrvatsku. Kakvu Tursku jebem ti, Tursku da ti jebem. A di onda moj sanduk? A izgleda da si u mrtvačnici zamijenio poklopac s onim Turčinom. Kojim Turčinom? S onim uđi se jedan sanduk bio sakrio. I tako Turčin ide u tvoje selo, a ti u Tursku. A ja sam 10.000 maraka uložio u svoju grobnicu. I neću da u njoj leži nitko drugi osim mene. A onda napiši žalbu pogrebnom poduzeću. A kako ću pisat kad sam umro? Halo? Mace, Cinco ovdje. Slušaj, kad dođe sanduk. Kako koji Cinco? Tvoj Cinco, Mace. A slušaj šta ti govorim. Ako ti dođem tamo, znaš odmah koji Cinco. Ma ko je umro? Ja? Umro sam, ali sam živ. Razumiješ, Mace? Halo, Mace? Mace? Prekide. Šta kaže? Kaže da je njezin Cinco umro i da će sanduk doći svaki čas. Jebem ti Macu i pamet da ti jebem. Mace, opet ja, slušaj me dobro. Kad dođe sanduk, vrati ga odmah u Njemačku. Nemoj me ništa pitat, odmah ga vrati kako sam rekao. Ko je tu? Ko je tamo? Halo? Prekid opet neki muški glas, poslaj me u pizdu materinu. Muški glas? Je. Sve mi se čini da je tvoja maca tebe već prižalila. Ali ona će primat moju penziju. Ona i on? Koji on? Pa taj muški glas. Samo priko mene mrtva. Priko tebe mrtva su i dobili. Uostalom u Tursku se ide priko Hrvatske. A ostalo ćemo vidjeti. Daj mi tvoj pištolj. Daj, ajde. Slušaj, kad izađem iz motela, to ti je znak da šofer dolazi.
Halo, prijatelj. Ne boj se. Oklem putuješ? Od Hamburga. Ovo nam je bolan prvi put da smo stali. Skoro mi mjehur pukao. A kamo ideš? U Bosnu. Ja si iz Bosne. Fino. Sretno. Hvala i tebi. Cinco, šofer dolazi, Cinco! Tamo ti je tvoj, pa kus bolan tu navalio? Wenn man die Schlüssel gestohlen hätte, hätte man den Wagen genommen. Außerdem waren Geld- und Kreditkarten da. Man hat sie aber nicht genommen. Liebling, ich werde alt, senil. Ich könnte wetten, den Wagen verschlossen zu haben. Schätzchen, also nach der letzten Nacht würde ich nicht gerade sagen, dass du älter wirst. Im Gegenteil, du wirst jünger. Ruhe, Max. Was ist denn heute Morgen mit ihm los? Du bist so schlimm. Als ob uns jemand folgte. Vielleicht hat ein Alter jemanden bezahlt, um uns umzubringen. Scheiße. Dieser eifersüchtige Typ, der Henker soll ihn holen. Ich sag dir was, ich finde ihn zum Kotzen, ehrlich. To Turkey. Ja, Türkei. Mrtvac. Dead man. Ja. Sretan put. Gute Reise. Dankeschön. Schätzchen, schau mal diesen wunderschönen Wald. Wollen wir uns nicht ein bisschen ausruhen, ha? Entschuldigung. Ein Vampir! Lauf, hier! Weg hier! Pišmo odavde. Braća, ne treba mi više. Pa nisu ih valjda. Ma kak? Potjerao sam ih u šumu gdje su ih htjeli. Dankeschön. Cinco, mili, muko moja.
Zašto me jadno ostavi? Majko, molim te, smiri. Mili sinco. Jolante, mama bi htjela da otvoriš lijes da ga još jednom vidi. Vanka, nazrak s njom, Vanka. Ljudi, šta je ovo? Pa ovo nije Cinco, čovječe Božji, zar ne vidiš? Ovo je potpuno nepoznat čovjek. Nije odavle. Sva sreća da smo ga otvorili prije nego što smo ga sahranili. Ne znam, vidjet ćemo. Jeste li vi sigurni da ovo nije vaš pokojnik? Ljudi se kad umru zgrče iz obliče, teško ih je prepoznati. Ma sigurni smo, kako ne bi bili sigurni. Evo, tu vam je slika, pa usporedite sami. Evo. Ako uskoro ne pronađete pravog pokojnika, ni žena neće dugo živjeti. A što vi mislite da je to lako? Teško je pronaći živa čovjeka, kamoli mrtvo. Tko zna u čijem je grobu završio taj vaš pokojnik? Ovo je posao za Interpol. Ništa, napravit ćemo prijavu, ako nešto saznamo, javit ćemo. Doviđenja. A što ćemo mi s mrtvacom? Pa nećete ga valjda ovdje ostaviti? Nismo mi grobari, poslat ćemo ljude iz pogrebnog poduzeća. Mi moramo u susjedno selo, četnici su opet podigli barikade i napadaju ljude. Kako je krenulo, bit će nepoznatih mrtvaca koliko hoćeš. Dalje ću pješke. Moram paziti da me ko ne vidi. Onda stritno, Cinco. Hvala ti, sreće će mi tribati. Stoj! Ruke gore! Kud si pošao? Zar ti ne vidiš da je tu granica? Tamo dalje je Srbija. Prije tu nije bilo. Prije nije, sad je. Pretresi. Cinco Kapulica. Što će ti pištolj? Svaki ima neko oružje. Spusti ruke. Maknite taj balvan, ljudi, moram kući. Ako nećete vi, sam ću ga maknuti. Ti ćeš meni makivat državnu granicu, ubiću te kao psa! Stani! Njega pusti meni.
pogledaj. Lajko, ko mi je zapalio kuću? Sve sam pokušao da se to ne desi, ali ne možeš ti naše ljude zaustaviti, dobili su svoju državu po poludni. Ali ne brini, ako ostaneš u našoj državi, ja ću ti srediti da se kuća popravi. Šta je s mojom stanom? Da, sigurno mi je. Živa je i ništa je ne fali. Sidi. Ženo, imamo gosta, dođi vam. Sreća tvoja da imaš lažni pasoš, da su ovi na barikadi znali ko si, odmah bi te ubili. Stane. Isuse Bože. Lajko, šta je ovo? Zar ne vidiš šta je? Rekla si mi da je Marinko ubijen. Tako je meni Udba rekla, ja te nisam privario. Da sam ti ja, mogao sam ga malo prije ubiti. Ne bi ni znala da je dolazio, ne bi ja kome odgovarao. I što ćemo sad? Ako misliš da ga još voliš, ti ga idiš njih. Ali djeca su moja. Njih neš dobiti. Dobro, Stane. Kako si mogla udati za njega? Nisam htjela ostaviti bez dice. Godinama te nema. A naša dica? Sve piše. Sud te je proglasio mrtvim. Sud? To je takav zakon. Ako niko nekome ne zna ništa 5 godina, sud ga može proglasiti mrtvim. To ti je rješenje. Bez toga se nisam mogla ni vinčat s Vlajkom. Da si mi se barem javljao, do ovog ne bi došlo. Vlajko me uzeo kad mi je bilo najteže. A ti znaš kako se u ovom kraju gleda napuštena žena. Ja te nikad nisam napuštao. Cijeli život si mi jedina. Ali kad su me optužili da sam poziva ljude da oružja rušimo komunizam, za mene ovdje nije bilo života. Da ti znaš da ja nikakvog oružja nisam imao. Zašto mi nisi nikad pisao? Pisao sam ti, jer te Udba uzimala pisma. Preko tih pisama uvijek su znali di sam. 2 puta sam ti pisao, 2 puta su me za malo ubili. Poslije nisam znam bi li ti se javlja ili ne. Ako hoćeš, još nije kasno. Sve ćemo nadoknaditi.
Kasno je, Marinko. Ovdje je moja obitelj. Ti znači Vlajka voliš? Volila ga, ne volila, isto mi je. Tu su mi dica. I tu mi je mjesto. Ko ovdje pita ženu za voljenje? Ovi moji se napiju rakije pa pucaju bez veze. Hoće državu, ne znaju šta je to. Država je zakon i red, a ne anarhija. Idem ja. Ne ideš ti nikud bez mene. Selo te dobro pamti. Gledaš sliku? Stana je bila prvi, a mi 5. razred. Tad smo bili još svi skupa. Sad se je razred podijelio na 2 strane, vaši tamo, naši ovdje. Šta ti je život? Tad je Stana volila tebe, a ja bi ljubomoran. Sad voli mene. Aj spremi na večer. Bišća, mali. Ajde. Tata, tata, susjed Cinca na vidu, tata. Tata, susjed Cinca na vidu, tata. A? Tamo sam ga vidio. Hoda po vid kao Batman. Pa daću ti ja Batmana po glavi. Di si ti još vidio da mrtvac hoda po zidu? Aj peri ruke i u krevet.
Bogu što ste došli. Već smo pomislili da ćete ga pustiti da prezimi kod nas. Nismo mogli prije. Otkad su Srbi počeli napadati, nemamo dovoljno kola za sve te mrtvace. Evo ga, unutra je. Mi ga nikad prije nismo vidjeli. Potpiši. Što je to? Izjava da leš nije vaš. Idemo. Pa što će biti s njima ako ne otkrijete tvoje? Kad nema groba, spalit ćemo ga. Ovo je naš pokojnik. Kako malo prije nije bio vaš, sad je vaš. Kako to? Ne znam kako, ali to je on. Vrate ga u kuću. Ne dolazi u obzir. Potpisali ste da nije vaš. Nama je policija naredila da ga odnesemo i mi ćemo ga isporučiti. Ma kažem vam da je ovo naš mrtvac, ne želimo da bude spaljen. Sinco, mili, rano moja, kute vode, mili. Ljudi, ne smetajte nas u obavljanju dužnosti. Dogovorite se vi s policijom čiji je mrtvac, a mi ćemo ga isporučiti. Ne dam. Mi ćemo odgovarati ako ga ne odnesemo. Ne dam da mi ga odnesete, samo priko mene mrtve. Ženo Božja, miči se, trebali si ga ranije pripoznat. Vratite mrtvaca u kuću dok nije pala još neka mrtva glava. Vidit ćemo se mi na sudu zbog oružane prijetnje službenom licu. Neće to tako završiti. Narobio ću ja s tobom. Kava. Ante! Ante! Čuli smo pucnjevo pa misli da su četnici napali selo. Nisu četnici, nego je cinca u sanduku. Dođite gori. Trebali bi ponovo pozvati svećenika radi sprovode. A kako ćemo mu sve ovo objasniti? Možda će on nama objasniti. Takve stvari svećenik bi se trebao razumjeti bolje od nas. Neke stvari živ čovjek ne može razumjeti. Trebali bi javiti ljudima u selu da ga dođu čuvati. To je naš običaj. Pa dođite u kužinu da popijemo za dušu pokojnika. Ispeci ljudima kavu. Za dušu našega pokojnog cinca. Daj za dušu. Mace, živ sam, ne boj se. Nije mi ništa, sve ću ti objasniti. Isuse Bože, cica. Mace. Mace. Otvori oči, Mace. Više neću trebati ići u Njemačku. Bićemo zauvijek skupa. Mace. Mace. Mama! Ante! Mama se opet onesvestila! Ostaje u kužinu i dajte joj vode. Biće najbolje da ja čavlima zabijem poklopac da se više ne otvara. Kako je počelo more tu svašta biti.
Slušaj, Marenko, dužan sam ti nešto reći. Ovaj put sam ti spasio život, a ne znam hoće moći drugi put. Nije ni meni lako. Iza leđa mi rade u glavi. Govore da sam oženio Hrvaticu. Već mi djecu zovu ustašama. Molim te, prekini. Ja ništa ne krijem, ja sam se opredijelio. Ovo što se događa je važnije od svih nas. Srbi su odlučili da žive u jednoj državi, a to bez rata ne ide. Ja sam sad srpski vojnik. A ti, Marinko, dobro znaš ko si ti, šta misliš. Tu pomirenja nema. Molim vas da počnemo. Nakon vas imam danas još 2 sahrane. Ante, si ti siguran da se Cinco meni samo pričinio? Ma da je živ, javio bi se. Pa ko bi se da živ zakopat? Ali netko će pitati kako uskršavaju mrtvi? S kakvim tijelom se pojavljuju? Ono što siješ ne oživljuje ako ne umre. Mace. Ne boj se, nisam duv. Šta je? Nije ti drago da me vidiš živa? A ja sam po Evrope proputovao u mrtvačkom sanduku samo da bi bili skupa. Nisam te poljubio od prošlog Božića. A mate. Mate. Živ si. Živ si. Vjeruješ li sad da nisam umrao? Virujem, Cinco moj. Virujem. Pa nisam umrao samo radi penzije. Umrao sam i zbog tebe. Da bi nas dvoje bili sretniji, a ne da vodimo ljubav od Božića do Božića. A selo? Kako ćeš to njima objasniti? Svi vjeruju da si umre. A što ako me netko izda i prijavi da sam živ? Treba malo pričekati. Kad dođe prva penzija, ispećemo janjca, lipo i počastiti i onda sve objasniti. A sad je najvažnije da onog Turčina izvadim iz groba i vratim u Njemačku.
Četnici su već sva sela zauzeli oko nas. I Donju Dragu i Kopčiće i Kozje brdo. Da bi izbili na more moraju osvojiti naše selo. Zato treba osnovati krizni štab, između sebe podijeli funkcije, da se zna ko komanduje kad napadnu. Kuda se ne zna ko zapovida, uvijek ti, u komunizmu i sad. Pa da ne bi ti. Ja sam u vojsci bio na kursu za desetara, ti si proglašen nesposobni. To i govori, prije si bio jugoslavenski desetar, a sad ti je hrvatski general. Ljudi, šta je ko bio je. Trebalo bi prikupiti sve naoružanje koje imamo i postaviti straže oko sela. Inače će nas potrati pobiti. U Kopčićima je bilo preko 30 mrtvih. Ljudi, tu! Vidio sam pokojnog Cincu kako hoda po groblju. Mirkača je i opet pijan, da mu se vampiri priviđaju. Vampir je čovjek, ali ja sam ga vidio ko sada vas. Ajde na groblje, pa ćete vidjeti ko je pijan. Đava kolo vodi, đava. Ima Juzna pravo. Tu te nisu čista posla. Ne bacajte kamenje, ljudi! To sam ja, Cinco! Ne bojte se! Hvala vam što ste mi bili na sprovodu, ali ja sam živ! Zbog vas sam i otvorio grobnicu da vidite da je unutri drugi čovjek. Slobodno dođite! Dođite vamo! Dođite sa mnom u grob! Otvorit ću sanduk pred vama, pa ćete se uvjeriti da govorim istinu. Evo... Pogledajte, ljudi. Krv. Jeste li vi svjesni što ste učinili? Ubili ste živa čovjeka. A ovo? Ovdje piše da nije bio živ. Jesi li vidio krv, čovječe? Duhovi ne krvare. Umjesto da se obranimo od četnika, počeli smo se međusobno ubijati. Ako smo ga ubili smo ga svi zajedno. I ti si bio s nama. Evo, svi će doći da si ga baš ti pogodio kamenom. Aj, zatvorite grob. Čekaju nas i teže i važnije stvari. Šta vam je, ljudi? Pustite me vanka! Otvorite grob, ljudi! Pa zar nećeš stati na grob? Hoću kad umre, neću dok je živ.
Mace. Ti si znači tu i ti si u to umišan. Di je? A ko? Znaš ti dobro koga ja tražim, ne pravi se lud. Ne znam što opet izvodite, ali mu poruči da mi je tog njegovog umiranja i oživljavanja dosta. Neka se odluči što je, pa da zna jesam li udovica ili nisam. Nemojte joj zamjeriti. Otkad je sahranila muža, bunca da je živ zakopan. Ima li koga gori? Cinco, jesi ti to unutra? Ja sam Marinko. Jesi ti to unutra ili mi se samo pričinja? Ne pričinja ti se, ovdje sam. Čovječe Bože, jesi ti normalan? Šta ti bi da se živ zakopa? Poslije ću ti objasniti. Ajde izvuci me vanka, ugušit ću se. Pored groba ti je alat. Ajde požuri. Zna sam ja čim te nema da si u grobu ili u sanduku. Daj ruku. Vidjet ćemo mi ko je tu vampira, ko čovjek. Ajmo. A grob treba li ga zatvoriti? Neka ostane otvoren. Treba će mi za obračun s nekim ljudima. Ode auspuh. Šta je? Šta ste nazvali? Četnici. Učinilo nam se kao da smo nešto čuli od groblja. A znači računaju s faktorom iznenađenja. Pripremaju nam napad s groblja jer misle da i otamo ne očekujemo. Čujete li motor? Kaki motor? Tank. Evo ih! Pucaj! Izmo! Pucaj! Ne smiju nam pobiti! Prikani paljbu, štedi municiju. Šta je bilo? Četnici napali selo. Potprašili smo ih, razbježali se ko zečevi. Tank! Četnici, pišmo. Na položaje! Hoć! Gas svjetla! Najbali smo. Sad jedni i drugi pucaju po nama. Za mnom. Ovdje sam, ulazi. Kud ćeš opet u grob? A kud ćeš drugo, dođi. Svak gdje pođi, svome grobu dođi. Tank je zgazio auto.
okupi žene i dicu i nek biže u brda. Majko Božja, maljutka. Šta ti je to? Ruska raketa. Na njoj sam završio obuku JNA. Sve će pobiti, od mista neće ostati ni traga. Druže Majore. Šta je? Šta se dereš? Zašto niste na položajima? Druže Majore, izlaze iz grobova. Ko izlazi? S kakih grobova? Njihovi mrtvaci, druže Majore, otvaraju grobove i izlaze. Dupe vas jeben, glupo, jeste vi vojnici ili babe koje veruju u duhove? Marš u borbu! Šta je ovo, bre? Ko to dejstvuje? Z groblja pucaju, druže Majore. Njihovi mrtvaci napadaju s boka, puno ih je groblje. Povlačenje. Zbog više sile prekini dejstva. Unakrsnom vatrom štiti odstupanje. Jasno? Stigla nam je pomoć. Udar po njima. Slava junaku! Slava! Pali!
slava tvoja dugim svitom plovi, duša moja ko će draga.